Штварткова емисија «Добри вечер, Војводино» у целости будзе пошвецена фестивалу жидлового шпивања «Најшење за будзе», хтори отримани 23. августа у Дјурдјове. Попри жидлового шпивања у рамикох фестивала, отримана и вистава «Дакеди Було», дзе организаторе културно-уметницкого друштва Тарас Шевченко акцент положели на преробок конопи и волни, а нашчевителје ше могли здогаднути на стари ремесла, токара, кушњира, калапара, цукрара. Добри вечер, Војводино, на Штвартог на 20 ходим.